jedan od nas, Kragujevčana, koga često srećemo na ulicama našeg grada, ide ovim našim asfaltom, nosi lulu u ruci, puši i razmišlja kako će karikaturu danas napraviti. Gost emisije Sugrađani i karikaturista Miće Miloradović. Neće mi gledaoci zameriti da počnem ovu priču o divnom kragujevačkom naselju Palilule, jer sam čula da ste palilulac. Pa da, kad pomeneš Palilule, naravno prorade emocije. Palilule je deo grada koji, u kome sam rođen, u kome sam odrastao. Vrlo često odem i do bazena, skoro sam bio zatrpani su bazeni pored male zavodske stanice. Jel se sećate kad su radili? Kako ne, kupao sam se, preskakali smo, ulazili smo u kafanu Venčac, potplatimo konobara, pa nas on pusti da skočimo kroz prozor u bazen i tako. Sećam se i ljudi koji su bili čuvari, Čikagaje i Makute koji su nas... Bilo je rupa kroz tarabe, neke smo se provlačili, oni su nas jurili i tako. Kako se ne sjećam. Da, Palilule su danas, Palilule je naravno i danas i deo našeg gradskog jezgra, da kažem neki širi centar grada. A koliko se to naselje promenilo od kad ste otišli, zapravo kad ste otišli iz Palilula? Pa iz Palilula sam otišao zvanično 66. Roditelji su mi tu živjeli posle još 5-6 godina. Ali često i sad idem, idem kod Šojke, idem na Palilsko groblje, pa onda obiđem, naravno, sve te ulice, Hajduk Veljko, Kraljića Marka, naravno, tu mi je živeo Neša Kauboj, s kojim sam se družio od malena, on je bio sa mojom sestrom u razredu i posle smo se družili, naravno, po kafanama i tako. Palilule budi emocije. Ja često... Uveče, ako ne izađem u toku dana nešto radim, ja uhvatim sebe da dođem do male vage. Recite mi koliko se ovo naselje promenilo. Sada neki drugi ljudi tu žive. Nekada su dolazili i cirkuzanti onda na onom platovu, baš kod male vage. Tu se razapinjao šator. To je bio zaista veliki događaj za ceo grad, a naravno i za samo naselje. Ringišpil. To je bio prvi ringišpil, zabacivanje devojaka koji ti se sviđaju. Naravno, posle toga sledi povraćanje vrtoglavice i to... Sad je bila moja manja drugarica koja je stanula baš tu da je bio ringišpil doktora Đurđevića, čerka Boba, i onda smo tako evocirali, prisećali se tih. To je bilo, uveče je bilo skup nas klinaca koji smo gledali kako stariji voze one neke automobile u koje mi mlađi naravno nismo smeli da uđemo, ali je taj ringišpil, ja ne znam, mislim da je na svakoj periferiji i grada bio prostor gde su dolazili cirkus i ringišpil i tako. Dobro, vi ste inače završili našu prvu tehničku školu. Da. Iz vaše generacije, rekli ste mi u nekom neformalnom razgovoru, nekoliko novinara je izašlo, je li tako? Recite mi, da li ste već u tehničkoj školi znati da ćete se baviti ovim poslom? Pa ja jesam. Jedan moj drug, Vlada Mitrović, je rekao da ja ništa drugo nisam mogao ni da radim, sem da budem karikaturista, verovatno zato što sam pokazivao neku sklonost prema tako, humoru.
inače. Sad sam bio u Splitu i našao sam drugaricu koja je sa mnom bila u razredu. 4 godine smo sedeli. Ona je iznala svesku iz tehnologije, gde je pola sveske bilo beleške koje je hvatala, a druga polovina su moji crteži. To su verovatno moji prvi crteži, koji ja naravno nemam sačuvano, i ona mi je nudila tu svesku. Ako je ona sačuvala do sad, ja sam je ostavio za dalje. A kako je izgledala vaša prva karikatura? Šta je prikazivala? Pa ja se sjećam svoje prve karikature objavljenju u Ježu, u Ježu je bila strana za početnike. I ja sam napravio, iako nikad nisam vozio automobil, ja sam ne znam zašto sam napravio karikaturu, gde je onaj znak L za obuku bio okrenut naopako i naslov je bio analfabeta uči da vozi. Nemam pojma, ja mislim da je to jedina i karikatura koju sam objavio da sa tekstom. Nikad nisam, ali ne znam što sam to napravio. To je prva karikatura. Posle sam objavljivao kod Tome Jerenić je bio glavni urednik Svetlosti, objavljivao sam kod njega i onda kad sam prešao u Beograd, onda je to bio student, pa Mladost, Omladinske novine, do Ježa i ostalih novina, Borba, Politika, NIN i tako. Satiričari, karikaturisti i svi ljudi te branše na svoj vrstan način su oslikavali režim. Da li ste imali nekada problema zbog svoje vizije i svog izražavanja? Pa jedan incident je bio u NIN-u. NIN je imao jednu rubriku Varnica, 5-6 kratkih tekstova koje sam ja ilustrovao i objavio sam karikaturu, a to je bila smena urednika u NIN-u. Došao je Frane Barbieri iz Zagreba i karikatura je bila ono kad lupate metlom komši da utiša radio. Utišan, da. Ja sam napravio karikaturu da je gore bio Rodenov mislilac, a da radnik sa čekićem lupa da ne pravi buku. Bukvalno. I došao je Frane Barbieri, zove me i kaže moramo da napravimo odgovor. Zagrebačke novine su nas napale. Spremi odgovor. Ja ne znam šta da napišem. I ajde, setim se da napišem da je to atak na one koji misle, a ništa ne smisle. Tako da je to ako prošlo, ali je prilično frke bilo, dosta, pogotovo u Zagrebačke štang, pa je dosta, jer je Frane bio njihov čovek, pa su verovatno imali neki obračun sa njim, ja sam to shvatio da sam tu usputan. Inače ovako, posle u faku je bilo isto, kad smo pravili studentski list, isto je bila jedna karikatura koju su zamenili u štampari, jer je dežurni urednik. Sećam se i nje, to su bila jedna vešala koja izlaze iz mase ljudi i omča se vraća u masu ljudi. Ovako, prilično abstraktna karikatura. Ja sam je čak posle toga stavio i u knjigu svoju koju sam pravio. Miće, evo ja u rukama držim jednu divnu knjigu Nenaručene priče koja je svojevremeno, odnosno kad je izašla, promovisana u kući Đure Jakšića u Skadarliji, tamo preko puta udruženja, zavičajnog udruženja Krgujevčana, i vi se sećate da je bila nezapamćena poseta i da je knjiga te večeri prodata koliko u 600... 500-600 primjeraka je prodata, da. Mm-hmm. Ali bilo incidenata. Recimo, ja sam kao gost po izlasku, prva promocija je bila u biblioteci ovde. Gostao sam na televiziji Kragujevac i ja sam iz zezanja rekao, pitala, ja mislim da je Slađa pravila razgovor sa mnom, pitala me je li ima ljutih. Ja sam iz zezanja rekao da, ljuti su svi koji nisu ušli u knjigu. To se pokazalo toliko istinito. Ja sad imam ovde 5-6 ljudi koji ne govore sa mnom. Pa da li je to moguće? Moguće. Jel to naše naravi. Oni misle da su face i da zaslužuju. Ja nikog nisam, ako je postojala anegdota, nije bilo razloga da ja tu dobru anegdotu ne stavim, nema veze. A ko su junaci vaše knjige?
Pa svi, od Miloša do Maketa. Evo ovde kada sam došla u ovu vašu lepu dnevnu sobu koja je puna nekih crteža, nagrada, priznanja, postera. Naravno, kako da ne primetim vašu kolekciju lula? Koliko vi lula imate? Pa ne znam, sad imam stotinak, imao sam dosta. U ono vreme kad nije bilo duvana, ja sam poklanio ljudima. Ali niko nije smeo da izađe sa lulom. Pitao ja, što sam ti dao lulu kad ne izlaziš, kad ja pušim u kući, ali ne smijem da izađem, da me zezaju Krgojevčani, vidi onog pedera s lulom, znaš. Među brojnim stvarima koje se ovde nalaze su i nagrade i priznanja. Evo, upravo ovo koje dokumentuje da ste uspešno predstavili karikaturu u Poljskoj, je li tako? A da, to mi je jedna od najdražih nagrada. Grad u Poljskoj se zove Legnica, to je blizu Vroclava. Ima već više od 40 godina vrlo kvalitetnu. Mi karikaturisti čak mislimo da je najkvalitetnija izložba. Ja sam 99. godine dobio drugu nagradu u vreme bombardovanja sam otišao. Kako ste vi svojevremeno napravili ceh grad u Kragujevcu kada je jedan restoran ovde naš gradski isporučio račun jer ste crtali po tekstilnim salvetama? E, 20. oktobra kao i uvek svake druge godine otvaren je salon antikratne karikature. Posle toga smo išli na večer u hotel Stari grad. Pojavili se dvojica, trojica karikaturista s kojima sam ja bio u Poljskoj i na nekim drugim mestima u Evropi. Emocije su proradile. Sećam se da je Slavica Trifunović tad bila ministar za kulturu i tako. Naravno, su se svi udvarali, to je igranje bilo. I u nekom trenutku smo počeli da crtamo. Nismo imali papire, svi smo imali flomastere i naravno crtali smo po salvetama onim tekstilnim, kako se to zove, nemam pojma. To se završilo pred zoru. Ujutro sam ja trebao da idem u opštinu da pokupim karikaturiste i da ih vodim na školski čas. Kad sam ušao u opštinu, sreo sam Vlatka Rajkovića, koji je to vreme bio gradonačelnik. Da, i on kaže, šta ste radili noćas? Ovi iz Starog grada su mu isporučili račun, 70 salveta ste upropastili. Evo prilike da govorimo i o školi karikature koju godinama držite u Beogradu. Pa ja sam prvu školu karikature počeo da držim u Domu omladine ovde i vodio sam više od 10 godina. Umeđu vremenu sam počeo da u Dečijem kulturnom centru u Beogradu vodim školu, već 17 godina vodim školu karikature u Dečijem kulturnom centru. Tamo naravno postoje škola glume, škola animacije, škola baleta, škola, imamo 25 radionica. E sad, ima mnogo talentovne djece. Moja djeca su dobila nagrade na svim konkursima za njihov uzrast u svetu. Međutim, za razliku od nas koji smo imali studentsku i omladinsku štampu, gde smo tačno si imao prelazni period, mi smo iz studenta na poziv Brane Crnčevića, nas Petro Šestoro je počelo da sarađuje u Ježu iz studenta. Dakle, imali smo normalan razvojni put. Sad, bez obzira što su moja deca strašno talentovana, nemaju prostora za... ja imam petor učenika koji su sad na akademiji likovnoj. Imam troje koje je završilo akademiju. Oni nemaju gde da se bavi karikaturom, oni su talentovani, pa to sad koriste u dizajnu, u propagandnim... Nekim drugim oblicima crtanja. Koje su bliske tome, ali... karikaturom ne mogu da... mi smo lako prešli tu granicu iz studentske u normalnu štampu, ali... Dobro, vi ste i autor i koautor nekih knjiga. Govorit ćemo i o tome. Evo, nedavno je iz štampe izašla knjiga Četiri asa. Nadam se da ćete prokomentarisati rad na njoj. Zapravo, Skupština grada Kragujevca odobrila je novčana sredstva da ta knjiga ugleda svetlost dana. Jeste. Pa to je bio period naših druženja, Rajčića, Vraše, Pape, Šace, Krnje i mene. I onda smo došli na ideju da napravimo tu knjigu. Knjiga se dugo kuvala. Aca nije ni doživeo da izlazak knjige.
knjiga predstavlja naše nagrađene radove, pošto i Raša i Rajčić imaju dosta nagrada na polju aforizma i satirične priče. Aca i ja imamo dosta nagrađenih karikatura i mi smo od toga napravili jednu slatku knjigu. Ovaj, ako baš se svi ponosimo sa njom i u sabrano je nešto najbolje što smo mi do sada uradili. Mićo, evo, pre nego što odemo na jednu drugu lokaciju i nastavimo naš razgovor, da popričamo malo i o vašoj porodici. Sin živi u Splitu, imate unuke, imate i ćerku. Šta ćete nam reći o svojim unučićima i deci? Pa šta može deda da priča o unučićima? Sve najbolje. Nego sve najbolje, nek su žive i zdrave. Slušalci Radio Kragujevca navikli su na kultnu emisiju čiji ste vi, Mićo, autor. Radio Kragujevac trenutno nije na svojim talasima zbog određenih administrativnih problema, ali uskoro će slušalci omiljenog radio talasa ponovo biti sa voditeljima i naravno uz program Radio Kragujevca. Kako vi doživljavate radio? Pa ja nisam bio radijski čovjek, ja sam u radio došao na nagovor Neše Jankovića. Mislio sam da ja to ne mogu da radim, međutim, po reakcijama slušalaca ispalo je da se ta emisija slušala i ja sam toj emisiji zahvalan, jer zahvaljujući njoj ja sam napravio knjigu Nenaručene priče, to su duhovite priče o sugrađanima, ove koje sam ja počeo da provlačim i da kroz emisiju i da ih se prisećam tako sve više i više, i iz toga je izašla moja knjiga koja je ovako naišla na lep prijem u gradu. Naravno, kao i sve, nisu svi hvalili, ali ne treba ni da bude tako. Da, nastavit ćete da radite svoju emisiju. Radili ste punih 14 godina, zašto ne i u buduće? Pa ako se stvore uslovi, naravno, da ćemo da nastavimo saradnju. Biće vjerojatno bolje, jel, sa ove distance i ovako, malo sa iskustvom koje sam stekao. Nadam se da će da bude dobro i dalje. Kafana Stara Srbija u kojoj se ljudi godinama okupljaju na čašicu razgovora, da se vide, druže, da rasprave o dnevno aktualnoj situaciji, da ispričaju koju anegdotu. Tako je Stara Srbija i jedna od vaših omiljenih mesta u gradu. Koliko godina dolazite u ovu kafanu? Pa mi smo kao mladi počeli da dolazimo u Balkan. E onda na nagovor Neše Kauboja, tamo su imali neke incidente u Balkanu i kad je Peka preuzeo ovaj, Staru Srbiju, mi smo prešli, bio, eno ga, još stoji okrugli sto koji je Peka nama napravio za nas, mi smo bili vitezovi Pekinog okruglog stola i dobar deo anegdota u mojoj knjizi je ovaj, prepričavan
tu za tim stolom. Ima jedna anegdota koju ne mogu da zaboravim. Sedeli smo tu za tim okruglim stolom, ušao je jedan seljak sa kesom banana i pomoranđe, stavio kesu na sto i rekao konobaru Vlašu piva i otišao u toalet. Tog trenutka Guja koji je sedio sa nama je skočio, ovde je bila prodavnica, otišao i kupio nam svima po bananu i mi jedemo banane. Seljak izlazi i gleda u nas, a peka tamo ruča i davi se, ne može da gubi vazduh. Onaj seljak kaže, kako te nije sramota, peko, smeješ se, ovim mangupi mi uzeli banane, on kaže, nisu, kakvi nisu, znaš. Ja sad to kad se sjetim, pa to je kao iz Fellinija i filmova, kao i Zamarko to, kao da se neverovatno, meni je to ostalo. Ne. Da, jel svakoga dana dolazite u Staru Srbiju? Pa, oko podne, da. I svi oni likovi koji su ovde rado viđeni, koji su česti gosti, ove kovečeni su na ovim slikama, pa tu jest, ste i vi. Slava nas je, na, Slava je predložio, a Neša Gazda je prihvatio i još uvek visimo ovde. Zoran Matović, kad god dođe, on hoće da ovu izložbu prebaci, da bude otvorena u udruženju Krgujevčana. Još traju pregovori, jer nema uslove da kači se ovim ramovima, su mnogo, mnogo teške, a da ih vadi iz ramova, tako da to, a bilo bi dragoceno da, jer tamo se skupljuju Krgujevčani koji kad dođu ovde, ručavaju ovde. Koliko se Kragujevac promenio, po vašem mišljenju? Da li su neke nove generacije i neki novi ljudi koji sada žive u našem gradu promenili čašijski duh? Pa duh grada je ostao, a naravno, ja se sećam da su i meni stariji pričali da se mi ne družimo na način koji, naravno, svaka generacija ima svoj način druženja i oni će stvoriti neki svoj svet, nisu oni ludi da žive u našem svetu, nismo ni mi živeli u svetu naših roditelja, deda i baba, to svaka generacija ima svoj način, da li se to nama sviđa ili ne sviđa, to je sad druga stvar. Ja sam prelistavajući ovu knjigu sad, kad si mi ti najavila za, i našao sam jednu anegdotu koju sam neverovatno da sam je zaboravio. Jer uvek raznim povodima prepričavamo anegdote. Anegdote pre Drugog svetskog rata o nekom Tasi Nikolajeviću, čuvenom trgovcu, kod koga dođe čovek neki sa sela, kaže, ajde da mi primiš sina da uči zanat. On kaže, da ga prvo isproba. Sutra dan, on dečku da flašu i kaže, idi na pijac, kupi mi rakiju. Dečko kaže, ali ja pare? On kaže, pa lako je da kupiš za pare, kupiti rakiju bez para. Dečko izađe na ulicu i počne da plače. E sad, to su sve imena. Nađe neki klisar koji pita, dečko, što plačeš? On kaže, poslao me gazda da mu kupim rakiju, nije mi dao pare. On kaže, idi ti njemu odnesi tu praznu flašu i kaže, pi ti iz prazne flaše, lako je da piješ iz pune. I dečko kaže, to gazda zapanjen, kaže, primljen si, ti si za mene. Ja kad sam prvo, uopšte mi nije bilo jasno kako sam zaboravio, to je jedan takav duh, neverovatno, koji mnogo lepo reprezentuje naš grad. A posle promocije moje knjige u Beogradu, gde su određeni ljudi koji su mislili da su značajni, se bunili zašto njih nema. I bio je neki Ilija Paunović slikar koji završio gimnaziju u Kragujevcu, Kraljića Marka, inače bio iz moje ulice. Ne znam kako sam ja njega stavio u knjigu, glavno bio je, on i njega je napao jedan čovek koji je značajan, bio predstavnik Zastave po inostranstvu, bio. I kaže, šta ćeš ti u toj knjizi kad si ti nepostojeća ličnost? E sad, ovo sve pričam zbog odgovora koje je taj čovjek njemu rekao. On kaže, čoveče, to nije knjiga ni o tebi, ni o meni, nego o duhu našeg grada.